čistoća javila sa ovom održavanjem, pa to... Na tri. Ko će? Ima ko će. Može da. Nema za Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan, kaha. Halo. Dobar dan, je, dobili ste nju. Koji radio? Možemo napraviti najavu, nema problema. Kad vam odgovara. Gledajte, moje radno vrijeme od nekih 10, 10.30 ujutro. Da, tako kasno. Do nekih ponoći po jedan. Ako vam ne odgovara u tom malom prozorčiću, možemo... Mogu ja doći u 8. Nema problema. Je, hvala, vidimo se. Maše, naravno, nema problema. Maše. Šta? Neko drugi će. Ovo je bilo ova. Nisam očekivala da ću ovo napraviti u životu.